Ćao svima, danas ćemo da pogledamo jedan 2 u 1 laptop. Šta je to? To je ono kada možete ekran da obrnete skroz pa da ga koristite kao tablet. Uglavnom kada pomislimo na takav jedan laptop, to je uglavnom neki manji uređaj. Znači ono 13-14 inča, specifikacije uglavnom budu ono dobre, ali ne budu neko ludilo. I je li takav neki laptop realno nije za gaming. Međutim, danas ćemo da pogledamo nešto totalno obrnuto. U pitanju je Asus ROG Flow X16, dakle 16 inča, dakle kada ga ubacimo u tablet mod imamo tablet od 16 inča. Kao što vidite, nije on ništa ono preterano debeo, znači normalna debljina laptopa, a ima vrlo, vrlo lepe specifikacije i definitivno možete da se igrate na njemu, pa hajde da ga pogledamo. Dakle, evo ga laptop, malo sam nakupio otisaka prstiju, ali to je sudbina svakog laptopa, šta da radimo. Dakle, dizajn je vrlo jednostavan, sviđa mi se, znači ali imamo ovu teksturu i imamo ovu jako blagu razliku u nijansama sive ovde i ovde, tako da je vrlo onako minimalistički, elegantan, mnogo mi se sviđa. Ovde imamo samo ovu pločicu na kojoj piše Republic of Gamers Established 2006. godine. Iza imamo samo otvor za ventilaciju kao što vidite, tako da hlađenje je odlično, pričat ćemo o njemu posle. Sa desne strane, pored otvora za hlađenje, imamo dva USB-a, čitač kartice, microSD i imamo taster za uključivanje, dakle ne nalazi se ovde unutra kao što se obično nalazi na laptopovima. Zašto? Zato što može biti i tablet, tako da jednostavno da ne biste morali ono da otvarate ekran i da zavlačite prst, lakše je da bude to dugme sa strane. Na levoj strani imamo ulaz za punjač, HDMI, USB-C, 3,5 mm i imamo ovde ovaj otvor koji vam je možda poznat već. Kada smo pravili klip za onaj ROG tablet, koji je ono gamerski tablet, znači da možemo da uključimo grafičku karticu, znači ovo je isti taj otvor, znači ovde možemo da uključimo eksternu grafičku karticu, mada iskreno unutra se već nalazi više nego pristojna grafička kartica, tako da ono, svakako je lepo što imamo opciju da pojačamo, ali iskreno mislim da vam nije potrebno. Ajmo test da vidimo da li može se otvori jednom rukom, kao što vidite može lagano. Kada otvorimo laptop, ona tekstura, one linijice se nastavljaju i unutra, s tim što je ovde onako malo uzburkano da formira ROG logo, znači ono vrlo suptilno, mnogo mi se sviđa, i također ta tekstura se nastavlja, to jest ne tekstura, nego izgled se nastavlja čak i preko trackpada, ali tekstura nije tu, znači gladak je, tako da nemate da brinete. A kada smo već kod trackpada, znači pogledajte koliki je, pazite, ja nemam malu šaku, a pogledajte naspram moje šake koliki je. Imamo znači diving board mehanizam, tako da možemo da kliknemo, kao što sam već rekao, glatko je, precizno je, lepo je, ne fali prostora, šta više možemo da tražimo. Tastatura je, da kažemo, klasična ROG tastatura, znači odlična, bukvalno nemam šta da se žalim. Imamo znači onako čak i lep travel, znači nije uopšte plitka, nemamo neki zvuk. Dakle, poprilično je tiha, što naravno može biti loša, može biti dobra stvar, u zavisnosti šta vi želite, mada generalno mislim da je tiha tastatura. Tiha tastatura će više ljudima odgovarati. Tastatura nema samo ono obično belo osvetljenje, nego je zapravo RGB, tako da ovde možete da podešavate jeli, jačinu, boju, efekat, šta god želite, naravno u Armory Crate-u kao i uvek. Ako malo podignemo okice, vidimo ekran. Naravno, zamislite, na gornjem delu laptopa se nalazi ekran. Kao što vidite, izuzetno tanke ivice, ali to nije poenta. Poenta je panel, zato što je ovo 16 inča, 1610 mini LED ekran. Ajde da vidimo koja je rezolucija. Naravno, touchscreen je, da li sam to trebao da kažem. Dakle, 2560 puta 1600, znači poprilično visoka rezolucija i na sve to imamo da uključimo 165 Hz. Znači, mini LED ekran, visoka rezolucija, 165 Hz, znači ovaj ekran je bukvalno ludilo, ali ludilo. Evo kako izgleda kvalitet kamere i kako se čuje
Mikrofon, naravno, s obzirom da imamo jako tanke ivice, ne možemo da očekujemo, ne znam, kakav kvalitet, tako da je ovo obično 725 kamera, opet, dovoljno za video pozive, ono, da li mi treba da više na laptop? Ajde da, pogledamo malo specifikacije. Inače, jedna stvar koja me mnogo nervira kod načina kako je Windows rešio touchscreen, ako želite da uđete u neku ikonicu, jeli očekivali biste da samo stisnete, međutim tako ćete zapravo da selektujete. Tako da morate, kao sa duplim klikom, morate i dupli tap, tako da eto, to mi se malo ne sviđa kod Windowsa 11. Dakle, imamo 1 terabajt SSD-a, ako odemo u Properties, spremite se sada, imamo 32 GB DDR5 memorije, imamo Ryzen 9 6900HS i grafika, znači kao što smo već rekli, znači imate mogućnosti da ubacite eksternu grafičku da bude još brži, međutim nema potrebe zato što se u njemu nalazi 3070 Ti koji je realno više nego sposobna grafika. Tako da, ajde da uradimo neke malo testove da vidimo kako se pokazuje ovo sve. Evo, uradit ćemo test SSD-a da vidimo koliko je brz. Jedna stvar koju sam zaboravio da napomenem je da je ekran izuzetno svetao, tako da realno možete čak i napolje da ga koristite bez problema. I evo rezultata, dakle 3523 čitanje i 3381 pisanje. Hajde da vidimo kako će se pokazati u Cinebenchu, dakle Ryzen 9 6900HS ima 8 jezgra i 16 threadova, radi na 3.3 GHz. E sad, ja ću malo da mu otežam, tako da neću da mu dam napajanje, s obzirom je li da ovo može se koristi u ovom tablet modu, hoću jednostavno da vidim, ono, ako ste u tablet modu, realno nećete ga uključiti u struju, tako da, ajde da vidimo najgori mogući scenario i još plus, ne samo to, nego neću čak da uključim ni performance mod, nego ćemo ostati u silent modu. Inače, što se tiče hlađenja, ajde da pokrenemo. Što se tiče hlađenja, znači imamo tečni metal i generalno je hlađenje jako dobro. Videli ste koliko iza ima otvora za ventilaciju i zaista je jako, jako tih. To jest, lažem, nije tih, bešuman je. Znači, bukvalno stavio sam uvo skroz ovde i ništa nisam čuo. Hajde da vidimo da li će se promeniti sada to kada pustimo da radi ovaj test. Pazite, silent mod i nema punjač, a ono, poprilično je brzo, ali ajde sačekamo rezultat. Znači, bukvalno je bešuman, znači bukvalno 0 decibela. Ajde da proverimo Armory Crate 51, znači smešno, 52, eto malo. Palo je na 51, znači da otprilike je tu negde limitirano. Naravno, mi sada pustimo ovo da radi, ne znam nijakoliko dugo, naravno će se popeti, ali nije vruć procesor, 0 decibela, brzo je, znači mislim da je Asus definitivno sa ovim laptopom napravio nešto posebno. Ok, evo rezultata. Dakle, dobili smo 8160. Ovo je vrlo, vrlo impresivan rezultat, jeli s obzirom da je silent mod i da je na bateriji. Evo, čisto poređenja radi, znači Ryzen 7700X je 8889. Znači, on nije toliko daleko od jednog desktop Ryzen 7-ice. Jeste prva generacija, ali svejedno. Ali, evo, da mi ne kažete da nemam duše, ajde da ga uključimo u punjač i da ga prebacimo na Turbo mod. Inače, sad dok sam uzimao punjač, primetio sam jednu stvar koja mi je totalno promakla, a to je da dobijamo čak i olovčicu. Dakle, evo je onako teška metal, zaista izgleda jako lepo. Ok, sada se ventilatori definitivno čuju, mislim, nije ono da smeta, ali čuju se. Ali smo zbog toga dobili rezultat 14.496. Što je značajno bolje od Intel Core i9-9880H. Da li treba nešto dalje da kažem? Idemo na YouTube da potvrdimo ono što već znamo. Nećemo pustiti onaj video koji uvek puštamo, pustit ćemo neki OLED video, budući da je ovo mini LED. Znači, zaista ono, kakve su boje, kako je crno, znači, zaista nema šta da pričamo. I još plus kada ubacimo u sve da je 165 Hz visoka rezolucija i još plus, s obzirom da je mini LED, znači imamo i uglove gledanosti odlične.
Znači, pogledajte, mislim, ono, bukvalno, ono, mislim, ajde, ovde se gubi zbog refleksije, ali, mislim, realno vidi se. Ajde, Mortals da pustimo, da čujemo zvučnike. Zvučnici su super, znači, zaista imamo kvalitetan zvuk, pristojno glasno, pristojno basa, tako da nema šta se žalimo. Dakle, vrhunski laptop nema šta, ali, kao što smo rekli na početku, ovo ne mora biti samo laptop, može biti i tablet, ali i sve između. Dakle, kako možemo da koristimo ovaj uređaj? Znači, naravno, možemo ga koristimo ovo tradicionalni laptop način. Onda možete ovako totalno da spustite ekran, da bude ravno, pa možda vam i to bude zanimljivo. Onda ekran možete zapravo ovako da okrenete. I ovo je taj takozvani tent mod, to jest šator mod. Zašto? Zato što jeli izgleda ovako kao šator. I jeli sada je ekran ovako direktno okrenut ka vama i vi možete da radite ovde nešto rukama. Ovo je vrlo zanimljivo iskustvo korišćenja Windowsa, jeli zato što imate 16 inča ekran, touchscreen odmah ovako ispred vas, tako da zaista zanimljiv način da se koristi Windows. Inače, kada ekran savijete ovako preko 180 stepeni, on isključi tastaturu, zato što jeli ovde je verovatno da ćete koristiti samo touchscreen, tako da nema potrebe da bude aktivna tastatura, da nešto slučajno ne stisnete. Kako onda kucamo? Pa, kao i na svakom drugom tabletu, iskoči nam tastatura ovde i onda ovde možemo da kucamo. Možete čak i ovako da je smanjite, pa tipa da je prebacite, da možete samo jednim prstom da kucate. Kako dalje možemo koristiti ovaj uređaj? Pa možemo da ga stavimo, na primer, ovako. I on će onda da detektuje, jeli, da smo ga okrenuli. Tako da, sada ovako stoji sam, da kažemo, vertikalno, i onda možete ovde isto sve normalno koristite. Ono, verujem da vam ovaj mod najmanje će trebati, ali eto, ipak možete i tako da koristite. Dalje je da možete da stavite ovako ovaj deo sa tastaturom dole, a ovo ovako da presavijete i onda ovako da koristite. Ovo je u suštini vrlo slično kao onaj šator mod. I za kraj, znači, možete skroz da ga spustite i da kažemo da imate klasičan tablet. Evo me na stranici od laptopa, imaćete dole link, pa možete i vi malo još da pogledate ako vas nešto zanima. Naprimjer, panel pikuje do 1100 niti, što je odlično. A ona eksterna grafika, znači, može se kupi da bude RTX 3080 ili Radeon RX 6850 MXT. Ajde mi da pogledamo malo o ovom laptopu, da vidimo da li ima možda još nešto zanimljivo što nismo videli. Idemo na tech specs. Baterija je 90 Wh, tako da je poprilično velika, što znači da, jeli, čak i sa ovako ozbiljnim komponentama, opet može sasvim pristojno da traje. I za kraj, hajde da vidimo Red Dead Redemption kako će se ponašati. Dakle, puna rezolucija 2560x1600 i iskoristio sam preset, znači do kraja smo otišli sa presetom, pa hajde da vidimo šta ćemo dobiti. I evo, u prvoj sceni imamo preko 50, što znači čak i sa ovako visokim podešavanjima i visokom rezolucijom imamo, mislim, ne igriv FPS, nego vrh FPS, ali hajde sačekamo do kraja da vidimo koji će biti prosek. Jedna stvar koju moram da prokomentarišem je igrica, pogotovo kad je onako neka noć ili mračnija scene, izgleda mnogo lepo zato što je, imamo mini LED panel. Tako da tipa u ovom gradu, mislim, čak i ovako po danu izgleda mnogo lepo, ali mogu misliti tek noć, ono kada je kao mrak i upaljene su svetiljke, znači mislim da izgleda prebrutalno. I evo rezultata, znači minimum 33, to je verovatno samo u nekom prelazu zabolo, nikad nije otišlo toliko malo. Također i ovaj maksimum 122, nećem sam sve ikad video, tako da je vjerovatno bilo u nekom prelazu. Ali ono što je najbitnije, prosječni FPS, znači bukvalno ravno 60 FPS-a, znači nema šta dalje da pričamo. Dakle, ROG Flow X16 se pokazao kao odličan laptop, ali zaista akcenat na reč odličan. Zašto? Kao prvo stvar koja se meni vjerovatno najviše sviđa, a to je ekran. Znači, ovo je vrhunski ekran.
mislim da neću pogrešiti, ja kažem da je ovo verovatno i najbolji ekran u laptopu, ili ajde da budemo jeli, malo suzdržani i kazat ćemo jedan od najboljih. Zašto? Zato što jeli, postoje laptopovi koji imaju, ne znam, veće osveženje, veću rezoluciju, veće ovo, veće ono, ali je jako retko videti ovakav miks. Znači, evo vidite, moj monitor se isključio iz protesta. Dakle, mi imamo ekran koji je mini LED 165 Hz. Znači, samo to da kažem, dovoljno je. Znači, već to ćete jako teško naći. I na sve to, jeli, imamo ekran koji je jako svetao, visoka rezolucija, 1610, 16 inča. Znači, bukvalno, ekran je ludilo. I na sve to, jeli, imamo odlične performanse, veliku bateriju, tastatura, trackpad, zvučnici. Znači, zaista ne postoji nešto na što možemo da se žalimo. Mislim, čak i hlađenje je odlično. Obično ovi laptopovi, jeli, kada imaju veliko performanse, znaju da budu ono... Znači, ovde, kada ne radite ništa zahtevno, ne čuje se. I na sve to, možete još ekran da namestite kako hoćete ili da ga prevrnete totalno, da ga koristite kao tablet. Ja ne znam zaista šta više možemo tražiti od jednog laptopa. Koja bi bila loša strana? Pa, kao što ste već verovatno i sami pretpostavili, sve ovo ne može biti jeftino. Tako da, ako želite ga kupite, morate da imate malo dublji džep. Ali, ako ste u mogućnosti sebi da priuštite i razmišljate o njemu, nema greške. Znači, ono, jednostavno sa njim možete, ono, da igrate najzahtevnije igrice, da radite ono bukvalno šta god profesionalno, pa sve do toga da ga prebacite u tablet, no, da se zavalite u fotelju i da scrollujete Instagram, TikTok ili šta god. Tako da ono, bukvalno jedan uređaj za sve. Tako da, to je to.